Dobar ja ti legence moje, danas nastavljamo sa Minecraft preživljavanjem. Da vidimo legence šta se sve dešavalo dok nas nije bilo. Ja sam naravno kad sam offline, ali imam, pošto sam ja sa kralj, imam svoje sluge koje radi kad ja nisam tu. Vidite kako je to predivno. Ovo mi daje moć dok imam ovaj Diamond pickaxe. Ja mogu sve. Ja legence mogu sve. Ja mogu sve. Da vidite šta ja mogu. Hoćete. Da vidite. Vidite ovaj booster. Vidite ovaj booster legence, vidi. Ste vidli? Ha? Ste vidli? Nestuo, tadaaa! Tako da, idemo legence, mi sad ući da vidimo šta su oni izgradili bez mene, dok mene nije bilo. Vi mi li snimam, sve super. Ali naravno, prije što krenemo idemo u rate like combo. Idemo, napadaju me. Ultra napiši like, idemo svi lajkat video. 3, 2, 1, like! Kombo! Idemo legence, ko me gađa? Like combo! Koga ti gađa džubre je? Mamu svoju gađa! Men daš mu ovdje, a? A? Odvratno govno mu po... Evo ga smrdeš, šta ti još? Hoće da pukneš, a? Hoće da pukneš, a? E ne? AAAAAAA! Eto ga mrtav je. Okej. Legence, da vidimo šta se sve dešavalo, znači pišite u komentare legence. Wow, vidite kuće je tam. O, eno, imamo nekog online, čekaj, sad ćemo da vidimo. Oh my god, izgradio je kuću, hahahaha, ovo je najbolje, ovako, ne moram ništa da radim, a imam kuću. Wow, vidite tamo isto nešto ima, jedva čekam da obiđem. Oh my god, Endermana 2, alo, ima li koga, alo, jel to, ko je to? Ja vidio nekog ovdje, oh my god, glupi zombie, evo ga, zvanče. Sad ćete vi gorđu brat, gamad. E, to je to. Ej! Oh my god, to je jedna ptičica, ej! Šta me viriš? O, zašto se tako čudno ponašaš? Oh my god, tako creepy sljedaš! Oh my god, kako je scary! Baaa, bježi! Aaaa! Sve strašno! Čekaj. Oh my god! Ona se meni klanja i kao yes master! Ali tako creepy izgleda! Čekaj sekundu. Ej ti! Da, gospodaru. Oh my god, nije gospodaru, nego gospodaru. Legence, pišite mene kako će da me zovu. Tako da pišite dole u komentare kako da mene zovu. Sad se spustite, svi pišite. Znači kako da men da me zovu ove, kako se zove, ove moje sluge. Ili ove moji radnici, kako već. Kako da me zovu kralj nešto ili nekako, neko ime vi. Da uzmem jedno od vaših tih predloga. Tako da spustite se svi, opalite taj like. Oh my god, tako si nekad creepy ti ptico. Izgleda si strašno. Ono, konja hoću. Hoću konja. Okej, gospodaru. Oh my god, šta radiš, jašeš konja, misliš da to tako ide? Oh my god, pa ti imaš pileći mozak. Idemo, da vidim ovu kuću. Je li ovo tvoja kuća ovdje ispred? Da. O, vidim, pa trudio se. Da. Malo ti je šuplja gore, ali nema veze, nisi je da vrši izgleda, ali tako? Još nisam. Ajde, pokaži mi ovu kuću, kako izgleda ovo. Kaj ima u njoj? Imamo krevet. Aha, krevet. Zašto jedan krevet? Zašto jedan krevet kad je nas dvoje? Jel? Ima nas više ovdje. Zašto jedan krevet? Evo, ja sad legnem... Sad ću vidjeti. Ja dva pol govorit, vidiš, eto, on sve. On sve napravio krevet ovdje da može gnjezdo napraviti, pica glupa. Ja mislim da spavat pored tebe tako creepy za tom facom i pogledom. Ne! Ne! Daj mi krevet ovdje. Ovdje u čošak. Da, tako je. Te ne gledam. Kad spavaš tako creepy. Oh my god. Ne znam kako. Legence, pišite ime za kako ćemo dati tvoj ptici ime. Još da sad je slugan, nije još da služio da je bude prijatelj skroz. Okej, vidim visoko krov, nešto planiraš ovdje čudno. Imaš mu... Jel ti čuješ ovaj kuk? Hajde, vidjet ćemo drugi put, sviđam se za sad kako si počeo. Idemo dalje. To je to što ima room tour, nema više ništa. Vidimo kako si uradio okolo. Vidio sam tamo neku kuću tamo u daljini, jel on neko još pravio? Verujem da jeste, gospodaru. To je bio vaš drugi sluga. Aha, a šta ti radiš sad ovdje? Da neš boljeg posla nekog? Ne. Moram ja sve ću ja sam! Nađi lavor vode nađi. Treba nam lavor vode. Okej, stižem. Wow, kako je uradio cool stepenice! Do sad si najbolji posao uradio.
Sviđam se ovo, da kako ulaženje, vidi ovo, ne. Imamo i vatrcu, hehe. Sviđam se, Bojket! Palite like za Bojketa. Oh! Prepada me, ovaj gato je konj! Konj tam šta je unutra sad? Lavor, aha, lavor vode. Lavor vode. Čekaj. A zašto ne je vode unutra? Ima, gospod. Sad ima vode. Znaš zašto je ovo? Zašto? Dođu vamo, sad ću vidjeti. Šta gledaš sad? Moraš mi oprat noge! Noge sam, gospodar! Peri! Peri tebi noge! Tako je! I dobro istrljaj! I just put... Oh my god, to je udaranje! Boli, boli! Vidite! Boli! To je... Veliki prst me zabolio! Aaaaaaah! Oh my god! Taj kljun tvoj opasan! Bježi, ja ću sam sebi oprat noge! Ne možeš ti ništa beskorisna ptico! Sad ću ja sam! Sam! E, gdje mi nestane voda? Upila Lili. Lupa Lili. Le? Tico, Bolan, nisam trekao da se ubiješ, Bolan. Izlazi odatle. Izlazi odatle. A, lude ptice. Gospodaru. E. A, baš ti hvala. Ružu mi dao, jel? Ružu mi dao, jel? Što skupljaš cvijeće, bolje bi bilo nešto radiš korisno. Naprimjer. Idem. Naprimjer. Treba nam, šta nam treba? Treba nam, svašta nam treba, nemamo ništa! Čekaj, idemo u ovu kuću da vidimo kako je ovaj sredio. Ulazi unutra da vidimo. O, imamo i drugi sprat. Wow! Ovo je tako cool počelo. A, sviđa se kako je uradio. Odlično je. Ovaj gleda što me tako gleda, strašno uvijek! Jel imaš hrane? Nemam. Pa šta čekaš, gladan sam, nađi nam hrane! Oh my god, onaj prvi sluga uvijek misli na mene kad kažem hranu, on mi da hranu. Ti ništa, ti samo staviš, hoda za mnom i gledaš me sa tim buljavim očima. Tražim hranu. Dobro, imaćemo kuće sve ovdje, ja već vidim ovaj grad, će se zvat Cerigrad. Cerigrad će se zvat, bit će najveći. Dok nam niko nije napravio farmu, oh my god, moramo farmu napraviti. Nemo šta da jedemo, stalno ovako ćemo praviti sa farmu. Ja ću, gospodaru. Naravno da ćeš ti, jok, ja ću sad krompir i luk i mrkve. Ja, još da ja sadim, ne, ću ja ću. Naravno da ćeš ti, da mi to radi, sve sam vam dao. Ovaj svijet sam stvorio. Izvinite. Gdje su svi ostali? Spavaju, jel, a? Svi će on meni sutra raditi po cijeli dan. Sad naš spavat. Ja sam uvek tu za vas, gospodaru. Idemo spavat, ajde. Stižem. Nemoj da me gledaš dok spavam! Vidiš? Znao sam da škrijem da me gledaš. Oh my god, bježi od mene, džubre jedno, ne mogu da zaspim od tebe! Kako si... Meni ovo pričinilo, jel? Hoćeo sam te sanja, džubre jedno! Nemoj da se vži. Oh my god! Jel moraš tako da me buljiš? Vi morate biti besmrtni, gospodaru. Ja jesam besmrtni. Da budete još više besmrtni. Vidjet ćemo. Još 13! Pa isprvo ispećeš pa doneseš, neću ja čekat tu da se to ključkaš, da ti ja ličim. Da ti ja čekam dok ti praviš tu hranicu. Špagete ako imaju nešto tako, ne znam. Krompir, jabuke, kruške, šljive, mrkve. Treba farmu napraviti, ajmo farmu počet praviti. Veliku farmu. Evo je farmica! Vidiš, znao sam da je neko počeo da pravi farmicu. Pjevaj dok kopamo! La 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 la. Neka ja ću pjevat, nemoj ti pjevat, bogat. Ole la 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 la, mi kopamo. Čekaj, dvim dukle, u što mi iskupa smo server čitav, čekajte ljudi. Gospodar. Šta je? To! To, bacaj bifteke! Ono, red vode, red ovoga, red vode, red onoga. Najbolje kljunom, počni kljucat to. Ili možda ovdje ti ja napravim, okej, lopatku. Znači, treba spao. Da vidi kak kralj da radi ove stvari. Kosi svoj kravu. I postavlja i da vas uči sve, nema veze. Hajde, umorio sam gospodar. Umorio sam se odo spavat malo. Idite, radite pametnije stvari. Sad svega. Da odmorim od ovoga. Umorio sam se. Puno sam. Can't sleep at night. Samo dok je noć mogu spavat. Tako je, naučio si. Bravo. Možda ti nekad nađemo kakvu ptičurnu.
Papagaja. Ptičenku. Ti radiš po danu, po suncu ovdje, hajde vješi. Oh my god, pogodio sam ga. Ti u mene zezat. Kako farma napreduje. Dobro, gospodaru. Sad to kuhaš. Uuu, vidi krompirića što si napravio. Dobro ti to zaljevaš, neka, hajde. Još malo, proširi još jedan tamo. Eto ga. Hvala vam što mi pomažete. Nic, pomaže nego... Samo sam ti pokazao. Još jedan red. Tako, još jedan red, to! To, ptico! Imaš li jagode? Nemam. Kako nemaš jagode? Evo vam još krompiriće, gospodaru. Što ti imam bataš krompiriće? Ti se opstio, jel? Ti se opstio, ja ti malo pomogu! Tu ti je kazna. Krompiriće da baci, jel? Tu dom krompiriće. Gospodaru, umriću. Jedi! Umrićeš ako ti ja opalim. Da živo meso jest. Kuhano meso tjeri. Šta je sugar cane? Treba vam pesak, gospodaru. Hajde pjesak, hajde, šta čekaš više? Gdje ću pjesak stav sad? Da. Pa što ga onda rad stavljaš ove i onda trošiš ovo? Ali nema veze, hajde. Jesi spreman? Da. Pa ne znaš ni zašto da si spreman, ne govoriš da. Da sam rekao za klanje tebe, šta bi onda mi rekao da, zakolji me, ja sam tičica. Idemo. Okej, gospodaru, uzimam ugalj. Da. Treba će nam. Imaš ti spodnja svijeća? Da, gospodaru. Dolazi vamo, je vrupe ovdje. Oooo, vidiš. Aha. Vidi vamo, wow, idu ovdje imamo. Puno vode. Ajde, ptico, idi blisa, šta gledaš ga? Creeper, pazi. Pazi! Ptico, gdje si? Ptico! Ptico! Da. Oh my god, učula se ptica luda, pa zašto? Žrtvovao sam se za vas. A šta se žrtvovao, ko glupa ptica očela na creepera i udigla te u zrak? Brže, ne mislim se dugo boriti. To. Creeper! Oh fuck, bježi! Eto, mogu si opet otići na drugi svijet. Pazi se, mora nešto imat biti ispod. Da me gledaš od ozgo bolan, radi nešto da ti ja kopam! Aj, gospodaru. Gdje ćeš dole? Lijepi ove fasade, ne fasade, ove posvijetli. Moram pikex, treba mi lopata. Maka činga. Gdje si šiši? Oh shit! Silverfishevi. Aaaa! Šta je to? Miš. Koliko je to? Puno? Jednu hiljadu ne mogu da izbrojim pa si. Pa pježi odi! Uhubio sam te slučajno. Izvini. Ništa, gospodaru. Ali, treba se popustiti me. Ah! Haha, glupe ribce! Šta je? Ah! Ovo, evo ga zlato. Ah! Ah, buja buka! Bežite. Ah, bježi! Glupe ribe, taktika udara, jedan po jedan. O, šta je? Nazad. Idemo nazad, idemo van. Okej, gospodaru. Vodi nas kaj izlači. Ajde, idemo se, izlači. Dosta smo danas radili. Treba mi barem jedna šargarepa, gospodaru. Pa da iz guzce svoje izvučem, na nađije. Ču, treba mi, ne znam što mene pitaš. E pa drug, ja odo da spavam, a ti nastavi da traviš šargarep. Drugi put kad dođem, hoću da ima više izgrađeno stvari. Okej, gospodaru. I ovaj krov završi više i napravi nešto unutra. Legendice, to je to za danas. Ovo je bio Cerk s Egicom, Minecraft. Danas je nastavili smo, vidjeli smo, imamo nove kuće, malo smo kopali, proživljavali svašta, malo me ptica maltretirala, nema veze, legendice. Jedva čekam da vidim u sljedećem epizodu šta ćemo sve imati, šta će se izgraditi. Ko će biti novi ljudi koji će ući u server, tako da možda i vi budete ušli, tako spustite dole, pišite nikove i prihvatit ću vas. Neću moći sve, ali nekada ću nekoga pa ću brisat, pa će neki novi ulaz, sve tako da bi moglo što više ljudi da igra sa mnom na
ovom serveru. Tako da, Legendice, opalite like ako želite još. Također me zapratite na Instagram, Cerik, donja crta HD. I mi se, Legendice, vidimo u sljedećem epizodu. Pozdrav ekipa!